Makar nešto. Ti pođi sve iz torbe što je. Sve. Utekaj ćeš ono tu da ipak. Tabla je malo kriva. E, kvari premijeru. Ja. I ajde opet ono da ponuć, onda se opet ono da radim. Ja, malo. Ja, mi kao. Ima veze, neće se to posao, treba će mi to. A Igore, te u pokrenju. Znači, svaki put kad dođem, treba da molim Gari da probamo. Samo vas čekam. Jesam. Postavi se prvi. Samo čekam da zicam. Opa. Ajde, ljudi.